I ove godine, gospodine Panjotoviću, resorno ministarstvo, odnosno Ministarstvo za zaštitu životne sredine, opredelilo je značajna sredstva iz svojih fondova za pošumljavanje u Srbiji. Pirot je jedan od gradova koji je dobio najviše sredstava. Evo da kažemo više detalja, o ovome preko 3 miliona dinara, valja to upotrebiti na pravi način. Slažem se, ja koristim priliku i se hvalim Ministarstvu za životnu sredinu. Ponovo su zašli u susret gradu Pirotu i nama ovde iz lokalne samouprave. Mi smo dobili dva projekta. Jedan projekt u vrednosti od 2.361.000 je za pošumljavanje degradivnih površina i goleti na Božuratu. Tu ćemo zasaditi negde oko 39.000 stabilnih stoje Crnog Bora. I drugi projekat od 767.120 dinara, to je formiranje drvoreda. To je nastavak gradova od prošle godine, uzvodno od kooperacijog bazena, uzvodno od gradskog kupališta i od mosta Gazela prema 1. maju. Znači, ono, radit ćemo ponovo kej, s jedne i druge strane, i prema Krupcu i dole prema 1. maju. Eto, da se ne zamera da se ovaj dole deo zapostavlja ispod Gazele, tako? Pa mi moramo da priznamo da imamo najlepši kej, ako ne na Balkanu, ali sigurno u Srbiji, i šteta je ne iskoristiti ono što imamo dole i prema 1. maju. Mi smo već napravili taj kej, vidite sami, svratit ćemo, napravit ćemo drvore, bit će to stvarno jedno izuzetno mesto za šetnju naših sugrađana. U ovom poslu, naravno, imat ćete i saradnike, pretpostavljam, u šumskom gazdinstvu. Da, šumskom gazdinstvu i pokret Gorana, nosi za ovog projekta i pokret Gorana. A mi imamo dobro saradnju sa šumskom gazdinstvom i kod izrada ovih projekata ljudi izlaze u susret, tako da ne možemo da kažemo, zahvaljujući našim stručnim službama i našim odeljenjima ovde, zahvaljujući pokretu Gorana i šumskom gazdinstvu, mi pravimo dobre projekte koje, moram da priznam, i ministarstvo vidi i zbog toga i dobijamo ova sredstva koje idu prema gradu. Dakle, ovde su, da tako kažem, tri lokacije u pitanju. Prema Poljskoj Režani se kej, da kažem, pošumljava, sad je drvoredi, nizvodno od mosta Gazela i, kao što ste rekli, Božuratu, to je prema Prisjanskom, prema Prisjanu, tako? Tako, prema Prisjanskom, prema Prisjanu, tu će, kao što sam malo pa rekao, zadat ćemo Crnog Bora 39.000 stabilnih. Možda prijatelj to pozva vašem broju, ali preći ćemo u tog bolet, radit ćemo to na tome da Pirot stvarno bude zelen grad. Mislim da imamo sve moguće šanse i uslove da to bude. Jednom ste spomenuli pošumljavanje Sarlaha. Kakva je tu situacija? Da li ima mogućnosti da se, recimo, ova golet i prelepo brdo izletište Pirotsko pošumlje? Pa mi smo to nešto radili već. Radili smo, očekamo da se da vidimo sada rezultate tog našeg rada. Ako ne bude, to malo radit ćemo ponovo, jer stvarno je to jedna izuzetna lokacija, mesto da se vidi ceo grad. Dakle, Pirotčani, naročeni starosedeci ovde, vrlo često vole i vrlo često ih viđam gore na toj lokaciji kako šetaju i posmatraju naš, moram sad da priznam, mnogo lepši grad nego što je nekad bio. Jedno mesto koje zaslužuje pažnju da se uredi bolje nego što sada, sigurno u budućnosti. Pa, apsolutno, Vranje ima pažar što mi ne bi imali Sarlah. A ja već ga imam. Oni su malo uložili sredstva, napravili gori hotel, motel, izletište. Ovde je blizu grada, blizu sela Gnjilan, naselje Gnjilan. Stvarno je idealno mesto za odmor Pirotčanaca.